Pozdrav drugari, fucking Raiders ovde, hashtag F. Verovatno se pitate zašto se vozim, a mrak je. Sad ću ja da vam objasnim zašto je to tako. Zato što su situacije bile piece of shit danas, kad je trebalo da se vozimo, hashtag ja. Radi se o tome da došao je hashtag kod mene. I naravno trebalo je da krenemo da se vozimo i ja isparkiravam skuter u rikverc kad ono prednji točak mi koči. I ja naravno šta ću uzem, sagnem se pogledam. Kad ono meni brate, dva šrafa koja drže šapu prednje kočnice, drže se na jednu šrafu, a ono drugo visi. I ja sad onako stao gledam. What the fuck brate? Sada onako stojim, razmišljam da li je to moglo i kako je moglo da ispadne u vožnji, jer nije moglo da ispadne u vožnji, znači ja stvarno nemam pojma ni gde je to ispalo, ni kako ispalo, jer sam ja te šrafove lepo uredno zavio, čak sam pogledao sliku koju sam izbacio na Insta story. Oba šrafa stoje, čak sam stavio one zaštitne gumice, odnosno ukrasne gumice da se ne vidi šraf. I ja lepo dođem ovde u svet šrafova sa hashtag K i kupimo šraf, ali taj šraf je bio malo duži i nije bio isti, nije mu bila ista glava, bila je za 13 ključa, fabrički je bio za 12 ključa, ali isti navoj, to je bitno. I sreća pa smo stigli na vreme, pred kraj radnog vremena da kupimo ta dva šrafa, bukvalno 20 dinara. I ja odem kod drugara preko puta da mi skrati ta dva šrafa na dužinu koju treba, pošto su bili duži za nekih možda 5-6 mm. I kad se oni za šrafe udaraju u disk, a to mislim logično je da ne valja, i onda smo to skratili i mnogo ispalo shit zato što hashtag je došao, sad pričam zbrda zdala zato što sam se jako iznervirao i sad sam izašao malo da se provozam, da se iskuliram pošto nisam uopšte seo na skuter danas, ja sam se ja vozio sa hashtag, ali to nije to. Dakle, o čemu se radi? Hashtag je došao kod mene, trebalo je da se provozamo zajedno, da snimam neki klip, ali naravno, pošto se desilo to što se desilo, vozio sam se na njegovom motoru sa njim, ali fore je bilo što smo morali da idemo kod njega kući da on stavi klip da se uploaduje, pošto je zaboravio da stavi jutros. Pa smo onda išli do njega kući, pa smo se vratili kod mene, pa smo išli do ove prodavnice da kupimo šrafove. I onda kad smo kupili te šrafove, došli smo kod mene kući, otišli kod tog drugara da mi to skrati brusilicom, pošto ja brusilicu nemam. I ništa to ne bi bio problem da nas nije uhvatio mrak i da hashtag nije morao da ide na trening u 7.20 i onda smo se iscimali samo tako, znači. I onda je među vremenu došla moja sestra kod mene sa sestrićem i onda smo tu bili, sedeli, onda on morao da ide na trening i bukvalno se nismo ni provozili. Mi se tehnički jesmo vozili, ali uvek smo išli negde i samo u frci nekoj smo bili da što pre završimo to. Nismo se vozili da kažemo, e sad idemo da se vozimo, da iskuliramo, nego e ajde ovde, ajde onde, i mnogo ispalo piece of shit. I zbog toga sam se jako bio iznervirao i hashtag se takođe iznervirao zato što nam je propao dan, ali dobro, nema veze. Cijela ova nedelja, toplo je vreme, sutra će da bude 25 stepeni, tako da sutra ćemo da nadoknadimo sve to. A ja ću sad da probam da se iskulira malo, ispričao sam vam šta se izdešavalo. Znači, prođemo malo vamo na Bagdalu da vidimo šta se dešava gore, da li ima neki happening. A pošto se vozim uveče, u večernjim časima, hteo bih da vam kažem nešto, odnosno da vas pitam. Jeste primetili možda da vam skuter bolje vuče noću kad ga vozite? Ako jeste, ajde, pišite u komentarima
šta mislite zbog čega, ja ću da vam dam nekih pola minuta dok ne napišete, pa ću ja da vam ispričam. Sad će vama hashtag FRDRMR, što bi rekao Lazarević, da vam objasni zašto je to tako. Eto, drugari, malo mi se popravilo raspoloženje. Idem kući da iskuliram, da odmorim. Mnogo sam se iscimao danas oko toga. Tako da to bi bilo to što se tiče današnjeg, odnosno večerašnjeg klipa. Ukoliko vam se klip svidao, obavezno lajkujte, šerite, komentarišite, recite svojim drugarima za naš kanal. I do sljedećeg klipa, vidimo se. Ćao, čao!